težak meč, ali ovim smo, ja bih rekao, zasluženo sačuvali ovaj status. Pa nismo još, još ima do kraja, ja mislim, jednu utakmicu mora da dobijemo sigurno, a možda i dve u zavisnosti od ostalih utakmica. Šta je presudilo? Uzbuđen si, ali šta je presudilo? Pa znate kako, psihologija je ovde jako važna. Mi smo, ova nam je utakmica značila ono, život ili smrt u ovoj B ligi, tako da smo malo bili stegnuti, gubili smo 10 razlike, ali uspeli smo da, da smognemo snage i da se vratimo i ja mislim zasluženo dobili utakmicu. Eto, zapalio bi se navijačima koji su nas ispratili kad smo igrali loše, digli su nas malo i tako.